Dame i gospodo novinari, nažalost, danas građani Srbije nisu imali prilike da čuju sve ono što je predloženo aktima koji se nalaze na dnevnom redu i ja ću zato u prvom delu obraćanja govoriti o tome. U drugom delu ću reći nekoliko stvari koje su maločas izrečene, koje predstavljaju brutalne neistine. Dakle, rebalansom budžeta predloženo je povećanje penzija, plata u javnom sektoru i minimalne zarade. Vi ste svedoci da se nedavno razgovaralo o minimalnoj zaradi, da je postignut određeni dogovor i to su sve stvari koje će biti regulisane rebalansom budžeta. Počev od 1. septembra plate će biti povećane za 5,5% za zaposlene u prosveti, negovateljice u ustanovama socijalne zaštite kao i za medicinske sestre i tehničare. A od 1. oktobra će biti povećanje penzije takođe za 5,5%. Dakle, govori se o nemalim povećanjima za veliki broj ljudi. Takođe, kada je reč o povećanju prosveti, dakle, govorimo o tome da će 208.819 zaposlenih biti obuhvaćeno tim povećanjem. Međutim, to neke ljude, nažalost, u našoj skupštini nije zanimalo. Takođe, rebalansu budžeta nalazi se pomoć za majke, odnosno decu od 10.000 dinara za svako dete do 16 godina. Do sada je prijavljeno oko 935.000 deca. Nažalost, ni ta deca, ni pomoć za njih nisu bile interesantna i dovoljno inspirativna na današnjoj sednici za jedan deo poslanika. Rebalansom budžeta će se obezbediti sredstva za nove kapitalne objekte investicije i to obilaznica oko Kragujevca, početak izgradnje neophodne infrastrukture za specijalizovanu izložbu EXPO, tunel u centru Beograda, Karađorđeva, bulevar Despota Stefana, razvoj na izgradnji Beogradskog metroa, brza saobraćajnica Novi Sad-Ruma, Fruškogorski koridor, saobraćajnica Ruma-Šabac-Loznica, Dunavska magistrala, autoput E-736, deonica Preljina-Požega, Moravski koridor, deonica Pojate-Preljina, autoput Beograd-Sarajevo, deonica Niš-Pločnik, kao i deo puta Niš-Merdare. Vidite koliko puteva ćemo da izgradimo zahvaljujući ovom rebalansu koje će posle moći da blokiraju, pošto ne mogu da blokiraju ni jedan put koji su oni izgradili jer ga nisu ni izgradili. Subvencija za poljoprivrednike će iznositi predloženim rebalansom budžeta čak 114,4 milijarde dinara. Nikada veći budžet. Subvencije će biti povećane sa 9 na 18 hiljada po hektar i to će biti isplaćeno. I zbog toga je danas ovaj budžet bio na dnevnom redu, odnosno rebalans. I ono što je najvažnije, i to je najodvratniji trenutak današnje sednice bio, dakle, više novca će biti izdvojeno za retke bolesti i lečenje u stranstvu i tu svrhu je izdvojeno još dodatne 3,9 milijarde dinara, kako je i rekao predsednik Vučić. Nažalost, kada je poslanik Ferhatović govorio o tome, dve poslanice Demokratske stranke su mu prišle, vrištale u lice, pištale i tako dalje. On je govorio o svom detetu obolelom od leukemije. Ali ni to nije bitno. Važno je pištati i vrištati. Dakle, sve ovo je danas trebalo da bude tema rasprave. Mi smo danas imali ljude koji su napravili cirkus u parlamentu. Valjda razumeju šta rade, valjda misle da im to donosi nešto dobro. Meni se čini da su oni fenomen u jednom drugom smislu, da su oni iz jednog ćorsokaka koji se zove nesposobnost upravljanja protestima koji su sami pokrenuli, upali u novi ćorsokak, jer iz ćorsokaka verovatno nema izlaza, a oni su uspeli da izađu i da uđu još gori ćorsokak nego što su ušli. Što se druge teme tiče, ovde je Nebojša Zelenović brutalno obmanuo građane da je neko bio naoružan danas u Skupštini. Ovakve stvari su mogle da se lažu u vreme kada nije bilo mobilnih telefona. Danas imate na stotine snimaka na društvenim mrežama i same skupštinske sale. Neke su radili oni sami, neke su radili i naši poslanici. Pronađite jednog pripadnika obezbeđenja koji je naoružan. Jednog. Dakle, brutalna laž. Rekao je da je ovde bilo, kaže, vojske. Kakve vojske? One vojske, verovatno, koja je došla onom mornaricom za koju se zalaže, pa su nekako od mora došli Dunavom do Skupštine, ili ne znam nije kako. Dokle više te laže i izmišljotine? Šta, oni su mnogo velika sila, pa mora vojska da se angažuje da bi se oni smirili, ili ne znam nije šta. Oni su danas napali policiju, odnosno obezbeđenje skupštinsko, napali, gurali ih, vređali ih, pretili im, i to nije nešto što mi neko pričao na moje oči, dakle, ispred mene. Šta ćeš da radiš, hoćeš ostati bez posla kad sve ovo prođe i one stare Twitter pretnje, i to je ponavljano x puta. E, to su radili.
ljudima koji rade svoj posao i koji su bili zaduženi da sačuvaju koliko toliko mir u toj sali da ne dođe još do gorih incidenata. Mi smo danas pokazali da nemamo nikakav problem da i u ovakvim uslovima radimo i tako ćemo i nastaviti ukoliko oni nastave da se ovako ponašaju. Ja ne znam i ne vidim kome je ovo ponašanje dobra donelo. Mogli smo da raspravljamo o svim ovim predlozima. Mislim da ovi ljudi na adekvatan način ne predstavljaju ni one koji su ih ovde izabrali, jer je sigurno nisu izabrali da rade ovo, nego se zalažu za politiku koju su na izborima predložili. Mi tu politiku nismo čuli, ali smo čuli pištanje, vrištanje i slične manifestacije prilično neartikulisane. U svakom slučaju, kao što je premijerka i govorila, mi se povući nećemo. Nastavit ćemo da se borimo za naše građane, da konkretnim delima popravljamo život građana Srbije. I ja bih zamolio predstavnike opozicije, pošto su se svi uredno danas upisali ovde, da se jave službi za finansije i da traže da im se odbije današnji dan od zarade. Jer ovo što su oni radili nije posao narodnog poslanika. Ovo, to što njih vode uličari, pa su ulicu uneli u parlament, to je njihova stvar, njihovo legitimno sredstvo borbe, ako oni misle da će im to doneti nešto dobro, ja tu ne bi ništa dirao, što kaže oni u onoj reklami. Ali sa druge strane treba da budu fer prema građanima koje nisu zastupali i lepo da vrate sve ono što su na današnji dan zaradili, jer nisu zaradili ničem, a neka sami finansiraju ovako divljenje. Je li ima nekakve pitanje? Idemo redom, izvolite. Dobar dan, Stefan Goranović, televizija Euronews, ako imam, ako mogu dva pitanja samo da vam postavim, prilično kratka. Recite mi, da li je trebalo u ovakvoj atmosferi ipak isterati do kraja ovu raspravu, s obzirom na važnost koju podcrtavate i vi, podcrtavala i vaša koleginica iz koalicije Snežana Paunović, dakle građani uprkos svemu nisu čuli šta ih očekuje u tom rebalansu budžeta, a ipak je rasprava protekla, prošli su i amandmani, sutra će, pretpostavljam, ili kad god da se glasa o tome, bez da se ispoštovalo taj nivo transparentnosti koji plenarni rad u Skupštini zapravo i podrazumeva. Da li je možda trebalo ući u nekakve razgovore sa opozicijom pa da se stvari stišaju i da se onda o tako važnom dokumentu raspravlja da bi se znalo šta je zapravo usvojeno, jer građani sada ne znaju šta je usvojeno. S druge strane, drugo pitanje, ako mogu, opozicija na taj argument koji ste izneli i vi, gospođa Brnabić i gospodin Orlić, da su oni onemogućili usvajanje povećanja penzija i druge brojne značajne za građane projekte poput metroa ili čega god što se našlo u tom rebalansu, mi to jel ne znamo kroz raspravu, jel nismo uspeli da čujemo. Da li uvažavate i kako gledate na argument da je važnije ono što oni kažu, a to je da se masakr u Beogradu i masakr u Mladenovcu i Smederevu ne ponovi? Hvala. A ko je za to da se takvi masakri ikad više igde na kugli zemaljskoj ponovi? A vi sad meni objasnite, i to je sad retoričko pitanje, ne pitam vas, jer bi to bilo nepristojno na pitanje odgovarati pitanje, da li je ovo ponašanje nešto što će da dovede do toga da se takav masakr više nigde ne ponovi? Da li nasilje nad obezbeđenjem, nad kolegama poslanicima, da podsjetim samo i to sam propustio da kažem, da su i Ferhatović, dakle, i Jahija, i Bakarec, i Bulatović napadnuti. Jer kad vama uđe neko u vaš lični prostor, a to je tih neki 30 centimetara vašeg okruženja, vi ste napadnuti. S tim da je Nebojša Zelenović laktom udario Nebojšu Bakareca, pošto se sagao da preuzme papira, onda ga ispod klupe udario lakt. I tako će da spreče da se desi ponovo Mladenovac ili da se desi ponovo Ribnikar ili nešto. Sramota je kako su se ponašali. Ovo nije zabeleženo u Skupštini Srbije. A da li je trebalo da nastavimo da radimo? Da. Jer mi nećemo Srbija da stane. Ja znam da je njihova politika da Srbija stane. Naša politika je potpuno suprotna. Ne da nećemo da stane, nego ćemo da gledamo, da ubrzamo, da se kreće napred. I zato nam je važno da se usvoje svi ovi akti. I ne može halabukom, vrištanjem, nevaspitanjem, nekulturom, primitivizmom, prostaklukom i nasiljem Srbija da se zaustavi. Niti je mogla, niti će moći. Prema tome, nastavit ćemo da radimo u takvim okolnostima, Ali da stanemo, taj film neće gledati. I to smo nekoliko puta govorili i sada im na delu pokazujem da Srbija neće stati. Hvala vam.
Maja Repić, Insider televizija. Predsednik države rekao je više puta da će opozicija dobiti izbore ako ih traži i danas je predsednik parlamenta ponovio da će sa oduševljenjem preneti taj predlog vladi i predsedniku. Da li je Srpska napredna stranka spremna i za izbore u Beogradu i postoje li neke nesuglasice između Srpske napredne stranke i aktuelnog gradonačelnika Beograda? Ne, a što se tiče, to je odgovor na ovo drugo pitanje, ne, a što se tiče prvog pitanja, predsednik Orlić je, predsednik Narodne skupštine, gospodin Vladimir Orlić je nekoliko puta, dva puta čini mi se danas rekao, pred samu raspravu, dakle vi ste imali jednu potpuno neverovatnu situaciju, kao onom stripu koji često objavljuju, pa pišu onako, one oblačiće sami svoje tekstove, šta hoćete to, šta ćete stati, pa ne znam, eto otprilike ta varijanta. Oni kažu, mi hoćemo izbore i ako ne prihvatite izbore, mi ćemo da blokiramo sednicu. Kaže, da, mi hoćemo izbore, prihvatamo vašu inicijativu sa oduševljenjem, je prihvatamo i imat ćete izbore. Ali, znate, postoji procedura. Mi iz Srpske napredne stranke bismo možda volili izbore već u nedelju. Ili one tamo nedelje. Ali morate, on kao predsednik Skupštine sada treba da o toj inicijativi obavesti vladu, pa vlada da smisli predlog sa obrazloženjem, pa da kaže predsedniku, to će trajati neko vreme, koliko, pa nekoliko nedelja, verovatno. A onda će verovatno da dobiju ono što su tražili. Ja ne vidim u tome šta je problem. Srpska napredna stranka priželjkuje izbore. Mi želimo izbore i da se građani izjasne. I o ovome što radimo mi i o ovome što rade oni. Jer oni su jedini sudije. Pa da vidimo da li su ljudi zadovoljni ovakvom sednicom Skupštine i ovakvim načinom vođenja politike, nasiljem i primitivizmom, ili žele da se ozbiljno i odgovorno radi u Skupštini. Neka se ljudi izjasne. A vidjet ćemo do tada, dakle, to je svega, mi pričamo o nekoliko nedelje. I u tom kontekstu možemo pričati i o tome da će inicijativa koja je danas podneta raširenih ruku i sa oduševljenjem biti prihvaćena od Srpske napredne stranke, jer znate, Vladimir Orlić nije samo predsednik Skupštine, nego i potpredsednik Srpske napredne stranke. I kad on kaže da je ta inicijativa prihvaćena, to onda znači da je ta inicijativa prihvaćena i da će biti prosleđena dalje na realizaciju. I očekujem, dakle, da ona kako je podneta, dakle, u kontekstu republičkih i beogradskih izbora, bude i realizovana. Kad? Vidjet ćemo. Dakle, kad se zakonske okolnosti, tu sada imate različite rokove, različite, dakle, zakonske rokove i tako dalje. Pazite vi koji ste danas imali nonsens. Još jednog genijalca, da li je to Lazović bio, pošto su sve tako pametni i upućeni ljudi, viče Orliću, ti, kaže, možeš da raspišeš izbore u Beogradu. A kako? Evo, ja vas pitan sad kako. Je li Beograd ima gradonačelnika? Je li ima skupštinu? Je li ima gradsko veće? Je li to funkcioniše? Je li skupština zaseda jednom u tri meseca? Po kom osnovu, zakonskom, ustavom ili bilo kom vi možete da raspustite gradsku vlast u Beogradu sada, osim ukoliko ona sama ne podnese ostavku, pa se onda u određenom periodu ne izabere nova i tako se izazovu izbori? Dakle, koliko lupetanja? Samo da bi se stvorila atmosfera da neko od nečega beži, da se neko valja njih plaši, imaće vrlo brzo odgovor na svoju inicijativu, a kad vam kažem da je sa oduševljenjem i raširenih ruku dočekana, jasno vam je šta to znači. Nećete zameriti samo dopuna, postoji mogućnost da budu razdvojeni, pošto smo od pojedinih predstavnika opozicije čuli da izbori do kraja godine, to je zahtev, ali da budu razdvojeni. Jel to isto raširenih ruku? Pa znate šta, i zlatna ribica ispuni nekad samo jednu želju, tako da malo da zastanu sa tim zahtevima, to šta oni mogu da traže izbore, a to kakvi će sve izbori i koji će sve izbori biti održani, neće baš oni da odluče. Dakle, vidjet ćemo koji će sve izbori ići, ali kažem, ideja o izborima nam je vrlo, vrlo bliska. Izvolite. Dejan Zlatanović, Srbin Info. Vaša koleginica iz vladajuće većine, poslanica Socijalističke partije Srbije, gospođa Paunović, je ovdje izjavila na moje pitanje da je dobila predlog za današnju sednicu manje od 48 sati pre početka. Ja se sećam vas kao odličnog opozicionara, pa vas možete da objasnite javnosti kako je moguće da u 48 sati pogledate i analizirate kao opozicionar sve moguće greške ili nedostatke rebalansa budžeta, sad ste ih dosta nabrojali, stvari koje trebaju da se uradi. Drugo pitanje, pošto ste rekli da su ljudi iz obezbeđenja, ajde da budemo transparentni. Da li može javnost da sazna imenom i prezimenom svakog čoveka koga smo videli u kadru i koje je bio obezbeđenje u skupštinskoj sali, pa da bismo znali stvarno da su ljudi iz obezbeđenja, a da nisu možda neke druge službe u pitanju? Hvala.
na ovo drugo pitanje treba da se obratite Skupštini. Ja stvarno kao šef poslaničke grupe ne mogu da govorim u ime Skupštine i u ime skupštinske službe. Dakle, to vidite sa njima. Što se mene tiče, ja ne vidim šta je tu sporno i ne bih imao problem ukoliko je u skladu sa ovim novim zakonima, dakle, informacijama o ličnostima i tako dalje, šta sve tu važi i kako ide, ali nemam nikakav problem da se bilo šta dostavi lično. Dakle, ali to nije stvarno meni da o tome odlučujem. Postoje službe unutar Skupštine koje se time bave. Ja samo govorim i tvrdim da je brutalna laž Nebojše Zelenovića da je bilo ko imao oružje. I sad ponovo pozivam i vas, i sad javno kompliment koji ste mi dali vama, uzvraćam komplimentom da vas znam kao novinara koji vrlo često ume lepo da istraži i da pronađe neke stvari, da pogledate sve snimke koje vam se pojave danas, sutra, preko sutra na društvenim mrežama, a bit će ih mnogo, i nađite jednog pripadnika obezbeđenja sa oružjem. Jednog. Ne dva, tri, pet, jednog. I ja ću se javno izviniti Nebojši Zelenoviću za ovo što sam rekao. Dakle, brutalna neistina, ali dobro. Kad krene, valjda zaboravi čovek u kakvom se vremenu živi i u kakvom se vremenu nalazi. On valjda još uvek misli da može da takve stvari govori. Ima jedna RTS-ova kamera koja ne snima, ne zoomira i onda može da priča šta hoće. Što se ovog prvog pitanja tiče, pa isto onako kako smo se mi snalazili kad smo bili opozicionari, tako treba i oni da se snalaze. Posebno kad imate svoju politiku, znate, ako se zalažete za pitanje ekologije, i kao vam je to ključna politika, pa pronađete u tom budžetu šta piše o ekologiji, dovoljno je 48 sati da napravite izmene koje će biti u skladu sa vašom politikom i kažete, evo, mi mislimo da treba ovako. Ali mnogo lakše duvati u pištaljku, jer onda ne morate da mislite ništa. Tako da oni su izabrali ovo drugo. Ja ne znam da li će to da im se isplati ili neće. Oni imaju puno pravo da vode svoju politiku. Ja im u to niti ću da se mešam, niti ću besplatno da im dajem savete šta bi trebalo da rade. Ja samo znam, kad već govorite kako sam bio ovakav i onakav opozicionar, nikad u životu ovako nešto niti sam radio, niti bi mi palo na pamet da radim. Ovo danas, sa moje tačke gledišta, je bio autogol makazicama u Rašlji. I ja im na tome čestitam. Samo da preciziram zbog svojih gledalaca. Znači, vi ne možete da potvrdite ili da poreknete da je bilo samo obezbeđenje Skupštine. To mene zanima. Skupštinsko obezbeđenje. Da se obratim Skupštinskom obezbeđenju. Skupštinskoj službi. Ovdje tvrdili da je opozicija laže kad je tvrdila da su ovdje da bile policija, kobre i tako dalje. Meni je bitno. Bilo je i kobre, i saj, i 63. padobranska, i mornarica sa nosača aviona Nebojša Zelenović. Znači, svi su bili da nas spasu od strahovito jake, moćne opozicije naoružene pištaljkama i transparentima. Znači, nemojmo praviti veći cirkus od onoga što su napravili već danas. Dakle, pala muva na medvjeda, što bi rekao naš narod. Mnogo je to angažovane snage za silu koja je bila upotrebljena. Dakle, bili su ljudi koji se time bave, a sad kako idu te uprave u policiji, ko kome, kad, šta šalje, imate i onu drugu zgradu i tako dalje. Ja to stvarno ne znam i to morate pitati ljude koji se time bave. Nisam, prosto nema informaciju da vam dam. Ako nema više pitanja, vam se zahvaljam.